Beograd ne miruje. Mnoštvo događaja, novih projekata i snimanja dešava se u ovom divnom gradu. Mi smo tu da sve ispratimo i prikažemo u još jednom Grand News. Dobro nam došli. Vremenom da će se pokazati neki dobar, čisti, kvalitetan rad. Samo nek stave lepu sliku. Pre nastupa kažem sebi, pa neka, bolje za lepotu mora da se malo trpi. Da li je prevara ako se samo sa nekim čuje ili ako je sa nekim fizički bio jedan put ili je prevara ako se sa nekim viđa 2-3 godine? Kolege iz časopisa Informer napravile su pravu veliku žurku. Naravno, povod je lepa, o čemu se tačno radi pogledajte u narednim minutima. Informer Hit proslavio je svoj prvi rođendan, a na spektakularnoj žurki se okupio veliki broj zvanica koje su uveličale slavlje. Kidaš me, kidaš me, sa tobom više ne mogu. Kidaš me, kidaš me, ja sebi pucam u nogu. Atraktivna pevačica Milica Pavlović dovela je atmosferu do usijanja. Latila se mikrofona i sve prisutne podigla na noge. A društvo je pravila Ana Bekuta, koji tabloidi nisu omiljeni, ali su sastavni deo njenog posla. Samo nek stave lepu sliku. Ali baš šta hoće, do određene granice trpim, a kad bi se, kad pređu tu granicu, nekoliko puta sam umela i da presavim tabak, oni rade svoj posao, jasno. Kada se pojavi neka informacija, uvek tu vest dobije od raznih dušebrižnika. Uvek, uvek javljaju. Ja ne kupujem novine, niti čitam, ali mi uvek jave. Ostavi me koga briga, možda mi krene, i onako druga liga nije za mene. Iako je na početku karijere, sin najveće zvezde na ovim prostorima Lepe Brene, Stefan Živojinović, nije do sada bio tema tabloidne štampe. Meni se sviđa što ja ne pravim slavu u smeru da pravim skandale i tako neke stvari, nego vremenom da će se pokazati neki dobar, čisti, kvalitetan rad. Međutim, danas je bez medija gotovo nemoguće plasirati sve ono što mladi rade. Nešto što je sastavni deo ovoga je da mi bez medija smo niko i ništa, tako da neki uzajemni rad je u pitanju. Pukla sam ti ja. Na proslavu je stigla i popularna pevačica Nataša Bekvalac u društvu prijatelja i nije skidala osmeh sa lica, ali nije bila voljna za razgovor sa Sedmom silom. Mnogo rečitija na temu svog privatnog života, a i saradnje sa medijima, bila je pevačica Katarina Živković. Pa nekako sam shvatila da sve ide s godinama, možda sam se kao mlađa nervirala, jako su me bolele neke stvari. Možda ja nisam igrala kako treba, nisam znala da odigram pametno, a sada vas i tekako volim i tekako sam svesna da ste mi jako potrebni. I što se tiče mog posla i neko, sve je to povezano, jedno bez drugog ne može, ja sam srećna što vi postojite. Zlata Petrović na žurku je stigla u pratnji svog sina Jovana, a ne krije da su joj neki novinski naslovi mnogo puta naterali suze na oči. U početku negde kada vi negde niste spremni na ono što vas boli, vi naravno da se bunite. Ali je sada, pa da je narod i svi ljudi to znaju, da su to mnogo i istina i neistina. Zlata misli da je to sastavni deo života svih ljudi, jer gotovo svi žele da čuju šta se dešava u životima poznatih na svim prostorima zemaljske kugle. Kako serviraju tabloidi priče, kao i mi, serviram ljudima pesmu, onu koju oni žele da čuju, jer od toga živim, od toga razumeš. E tako i oni. Tako da jednostavno takav smo svet, takav smo narod. Ma nije to samo kod nas, pa u celom svetu je to tako. Mnogo mladih ljudi smatra da im pojavljivanje u medijima svakodnevno sigurno donosi veću popularnost. Ne može niko da natera da ja nekog volim putem TV-a. Moje, da li mi je simpatičan ili nije. Mi svi smo tu negde životinje, imamo neki instinkt, zavolimo, volimo nekog ili ga ne volimo. Tako da, Bože moj, novine, ajde malo zabave, šta bi radile žene po tim salonima ili gde sede, piju kafu, ako nema toga, malo te zabave, Bože moj.
Edita Radinović je na svojoj koži iskusila popularnost, a sa njom i interesovanje medija za njen kako poslovni, tako i privatni život. Međutim, sa svim novinarima je u dobrim odnosima. Profesionalna deformacija mi je da ne sam da se više nerviram i da je nešto istina i da nije. Volim da pročitam pozitivan tekst. Ne volim kada se nešto preterano vezuju za neku rečenicu koju sam rekla, da li je to sad zbog ovog ili onog. Ja se prosto svaki put u intervju čisto i jasno kažem šta imam, ali kad posle toga izvuku neki kontekst, to me najviše poremeti, ali prosto je to, ni tu ne mogu nešto mnogo da utičem. Kolegama iz Hita sve čestitke povodom rođendana i mnogo uspešnih naslovnih strana. Teja Tairović je pevačica koja svojom provokativnošću izaziva uzdahe kod muškaraca. Da li je pevačica sama ili zaljubljena i u srećnoj vezi, saznaćete u minutima koji slede. Teja Tairović je atraktivnim izgledom, vrckavim ponašanjem i dominacijom na sceni privukla pažnju publike i postala, kako članovi žirija vole da istaknu, pravi paketić. Ja svoj posao volim najviše na svetu i nekako zadovoljstvo mi je da uložim neki trud i da se sredim za neki nastup i da odradim to najbolje što mogu. Stvarno mi je zadovoljstvo, ne predstavljam nikakav umor. Kaže da je od onih žena koje svoju odevnu kombinaciju promeni i nekoliko minuta pred izlazak iz kuće. Nikad nemam šta da obučem kao i sve žene i uvek mi nešto smeta i kad god, ako se popnem na binu, a ne znam, haljina mi se podiže i ja moram stalno da navlačim haljinu, tu sam onako u žešćem problemu, ne mogu da se koncentrišem na posao, baš imam problem sa garderobom. Ipak odavno je shvatila da scenska garderoba nije uvek tako prijatna i da se za lepotu mora trpeti. Pre nastupa kažem sebi, pa neka polje za lepotu mora da se malo trpi i onda se popnem na biru i kažem, šta je ovo, ne mogu ovo da trpim, ne mogu da džuskam, ne mogu da se krećem, ne mogu da pevam, previsoke su mi štikle, tako da ja sam ti kao podvojena ličnost. Ja sam kao ti, ja nisi kao ja, padaj, priznaj mi to. Još na početku takmičenja u show programu Zvezde Granda, mediji su je proglasili za jednu od najatraktivnijih takmičarki. Pa prije, to stvarno, mislim, svakoj ženi laska, da vam neko kaže da ste najatraktivnije ili jedna od najatraktivnijih, mislim da to stvarno svakoj ženi laska, ali zaista ni u privatnom životu, ni u poslu, čak ni u ovom poslu estradnom, nije sve u tome da li si atraktivan ili ne. Bitna je muzika i bitna je pesma. Ako nemate pesmu, treba sve. Mala kad popije, postane vatra. Ostala je upamćena po seksi koreografijama. Ona je jednako provokativna i na društvenim mrežama, gde često objavljuje seksi fotke, ali nije uvek zadovoljna svojim izgledom. Ja sebi nalazim milion mana. Stvarno, ne mislim za sebe da sam savršena i drago mi je što je tako, jer ja mislim da ja imam nešto što nemaju druge, a što nije vezano za fizički izgled i da mi jednostavno nije ni potrebno da budem savršena, upravo zbog toga. Šta si jela, šta si pila danas, sve to ja znam, zato što kao ludi fan pratim tvoj Instagram. Na njenom Instagramu ima mnogo muškaraca koji je prate, a ima i onih koji šalju ne baš primerene komentare. Ljudi stvarno nemaju pametnije posla nego da komentarišu stvarno svakakve gluposti. Mislim, ima i pozitivnih, lepih komentara, ima i negativnih, ima i nekih neutralnih, samo što su nekako malo vulgarni. Postoje ljudi koji zbog neuzvraćene ljubavi prete samoubistvom. Po tim porukama i po komentarima ima sad, da li je to stvarno tako ili ljudi samo traže pažnju, ja ne znam, mislim da je pre će biti da je ovo drugo. Jedna kapa prelije i srce će pući. Teško je da nađe pravog muškarca koji bi je pratio bez obzira na njen atraktivan izgled. Upoznati nekog ko vas razume i koga vi razumete je lutrija. Nekad mi je zaista teško da procenim, a druga stvar, teško je i toj drugoj osobi da prihvati da ja na nedeljnom nivou upoznam 200 novih ljudi.
da se krećem u svetu muškaraca praktično, da sam okružena muškarcima stalno. Poslednji spot koji je uradila je na ivici provokacije, ali kaže da je izazvao pravu pažnju, a to je bio i cilj. Olja Karleuša otvorila nam je vrata svoga doma. Ona se prisetila kako su reality programi izgledali na početku kada je i ona bila učesnik, a kako sada i da li bi prihvatila opet da uđe u neki od njih. Olja Karleuša rešila je da se vrati na scenu novom pesmom, ali je takođe i rešila da ostane dosledna sebi i svom stilu. Ja se inače ne trudim da budem inovativna, zato što zašto bih menjala sebe ako su ljudi na mene tako navikli. To su neke nijanse gde se trudiš da budeš malo drugačiji od prethodnog, da budeš u skladu sa onim što je aktuelno u tom trenutku, ali inače mislim da ni jedan čovjek, pa ni Olja Karleuša nema potrebe da pobegne od sebe. Ono što je definitivno promenila je boja kose. Pa boja kose otišla malo na bakar, pošto ja inače volim malo te življe boje. Dok sam bila mlađa sa nekih svojih 20, 1, 2, 3, 4, tada sam volala pepeljaste tonove, ali se ja vodim time da žene posle 30, 35, evo ja imam svojih 37, treba da idu ka tim toplijim i svežijim tonovima. Jedno vreme se povukla iz medija i posvetila porodici, ali se sa novom pesmom sigurno vraća. Postoji još 350.000 pevača koji treba da se pokažu. Ima nas više nego običnog sveta. Tako da svako ima svojih 5 minuta kada treba i želi da, da se propagira na najbolji mogući način. Sada je vreme za neke druge. Meni je bitno da mogu da funkcionišem, da mogu da radim, da ljudi znaju ko sam, šta sam i da imam jedan normalan život. Shvatila je da ne možeš ceo život da budeš na vrhu, jer stalno dolaze mlade nade, ali se lepo živi od njenog posla. Pa ovaj posao ti je postao kao sinusoida. U jednom momentu živiš lepo, u jednom momentu padaš, kao i sve u životu. Mislim da ne postoji branša trenutno koja može da kaže da mu u poslu ide sve uzlaznom putanjom. Znači moraš da imaš u jednom momentu i stagnaciju i pad i opet porast i na kraju krajeva to i jeste sastavni deo života, pa isto tako i posla. Da kaže tugo laku noć, tugo si meni bila gost. Ipak ono što je najbitnije u njenom poslu, a to je mišljenje običnih ljudi, odnosno ostati normalan bez obzira na slavu i popularnost. Znaš kako, svako živi svoj život po nekim postulatima koji misle da su normalni. Na našoj sceni, kao i na svim scenama i čim si u ovom poslu, ostati normalan je postao luksus. Tako da ja zaista sa tom normalnošću o kojoj ti pričaš mogu samo da se pohvalim. Slava sa sobom nosi i estradne ratove, a ona ih je imala nekoliko u dosadašnjoj karijeri. Ja razmišljam šta ću reći, razmišljam o tome da ta javna scena i te novine i da to nije mesto gde mi treba da se raspravljamo, da vodimo bilo kakve ratove. Meni je to onako malo, ako ćeš iskreno, ličenje primitivizma. Uvek bih rekla nešto nekome u lice, u četiri zida, za to mi ne treba publika, u životu mi ni za šta ne treba publika, pa ni za to. Ali imala sam neku od situacija, ali to je toliko zanemarljivo da uopšte nije vredno pomena. Emotivna, impulsivna, lomili mi tako anđeoska krila. Olja je u srećnom braku i do sada je retko pričala o svom ljubavnom životu. To ne radi čak ni sa prijateljicama. Pogotovo ne voli da komentariše estradne razvode i prevare. To su vrlo pipave stvari, ne zna čovek preko čega bi prešao. I na kraju krajeva ne zna čovjek ni šta više smatram prevarom. Da li je prevara ako se samo sa nekim čuje ili ako je sa nekim fizički bio jedan put ili je prevara ako se sa nekim viđa 2-3 godine. Tako da ne bih baš nešto pričao na tu temu. Sve živimo u iluziji kao i sve drugi da se to baš meni neće desiti. Uskoro će svoju publiku obradovati novom pesmom i novim spotom. Njihova sam srca štiklom gasila. Još jedan Grand News priveli smo kraju i vama dali adekvatne informacije o estradnim događajima. Pratite nas i narednih dana u istim terminima i ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenja!